Uoči republičkih i pokrajinskih izbora, koji će se 17. decembra održati u Srbiji, na adresi Grčka 27 u Starim Banovcima, otvorena je nova kancelarija Srpske napredne stranke. Svečanom otvaranju su prisustvovali brojni članovi i simpatizeri pomenute stranke. Ovo je veoma značajno za Stare Banovce. Stari Banovci su mesto koje ima oko 6.000 stanovnika. Dočekali smo da imamo i mi našu kancelariju. I naravno, puno je uloženo i truda i rada. Mislim da posle ovoliko godina smo promenili sliku Starih Banovaca. Predsednik opštine Stara Pazova, Đorđe Radinović, rekao je da su građevinski radovi bili zahtevniji kada je ova kancelarija u pitanju, ali da se isplatilo čekanje jer su dobili lep prostor za tako veliko mesto kao što su Stari Banovci. Veoma je značajno, kao što smo razgovarali za druga mesta i za druge kancelarije, da naši članovi, građani mogu da se obrate, da imaju gde da se obrate, pored mesne zajednice, da imaju i stranačku kancelariju, jer mi kao Srpska napredna stranka vodimo računa o ljudima, ljudi su najvažniji, građani su najvažniji, zato se i trudimo da kancelarije u svakom mestu funkcionišu i da ljudi mogu da razgovaraju i da pričaju o svojim problemima i da oni koji su u kancelarijama nalaze tog momenta prenesu to organima lokalne samouprave i Srpske napredne stranke opštom uboru. Radno vreme kancelarije u Starim Banovcima je od 9 do 17 časova svakog dana osim nedelje.